Dobar dan, dobrodošli u još jedno živo obraćanje na Facebook stranici Stranke slobode i pravde. Odmah na početku moram da vas upozorim na nešto, a ponovit ću to i nekoliko puta tokom ovog lajva za one koji kasnije uđu na našu Facebook stranu. Ovo će biti najdosadnije moje obraćanje do sada u posljednjih ne znam koliko godina. A zašto će to biti tako? Pa zato što, kao što znate, verovatno većina vas u petak smo izašli sa podacima koliki je trenutno dug države Srbije, ali koliki će taj dug biti za nekoliko godina kada sve ono što su već potpisani ugovori, sporazumi, što postoji u budžetu Republike Srbije, kao i ono što najavljuju najviši državni funkcioneri, bude realizovano, odnosno novac bude povučen. Jer ono što mnogi ne znaju, to je da vam se u dug računa kad uzmete kredit od 1 milijardu evra, recimo za neki infrastrukturni projekat, ne računa vam se ništa do dana kad počnete da povlačite tranše tog kredita, da platite to što gradite, a onda vam se to, kako koliko para povučete, 100 miliona, 200, 500, vam se to knjiži u dug. Kada ste izašli sa tim podacima, bilo je normalno demantija od strane vlasti, ali bez ikakvih konkretnih brojeva. Bilo je nekih drugih, o tome ću na kraju, ali je suština da su mnogi postavili pitanje da li je to baš tako i da li će zaista dug Srbije, kad se sve ovo realizuje, preći 50 milijardi. Mnogi su iskazali skepsu prema tome. Da bi na to odgovorili, odlučili smo da ja danas u ovom živom obraćanju pročitam jednu po jednu stavku koja dovodi do 23, nešto milijardi novog zaduženja za Srbiju. Kad kažem jednu po jednu, to znači koji projekat, odnosno za šta će biti utrošene pare i na osnovu čega, iz kog izvora smo došli do zaključka da će te pare zaista biti povučene jednog dana i pretvoriti se u kredit države Srbije koji će neke generacije koje će dolaziti i iza nas morati da vraćaju. Pa ako se slažete, krenut ćemo redom. Ovdje ćete moći da vidite tačno kako se ti iznosi sabiraju i kako dolazimo do iznosa za koji tvrdimo biti zaduženje Republike Srbije. Počet ćemo sa Kinom. Broj 1, pruga Beograd-Stara Pazova, 245 miliona evra. Izvor, povlačenje sredstava, ugovor o zajmu za kredit sa kineskom Export-Import banku. Broj 2, pruga Stara Pazova-Novi Sad, 304 miliona evra, ugovor o zajmu za kredit sa kineskom Export-Import banku. 3. Pruga Novi Sad-Subotica, 934 miliona evra, ugovor o zajmu za kredit sa kineskom Export-Import banku. Broj 4, autoput Preljina-Požega, vrednost 450 miliona evra, zvanično saopštila ministarka Zorana Mihajlović 16. aprila 2019. godine u Dubrovniku. Broj 5, Beogradska obilaznica, deonica Bubanj potok Pančevo, vrednost 600 miliona evra. Ova stavka se nalazi u budžetu Republike Srbije za 2020. član 3, tačka B, redni broj 11.1. Broj 6, prečišćavanje otpadnih voda u Beogradu, 271 milion evra, budžet opet republički, ne gradski, što je malo začuđujuće, budžet za 2020. član 3, tačka B, redni broj 11.2. Broj 7, toplovod Obrenovac, Novi Beograd, 165 miliona evra, budžet za 2020. član 3, tačka B, redni broj 11.3. Broj 8, autoput Novi Beograd Surčin, 60 miliona evra, budžet za 2020. član 3, tačka B, redni broj 11.4. Broj 9, Fruškogorski koridor, 606 miliona evra, budžet za 2020. izjava Zorane Mihajlović, 6.10.2020. u predsjedništvu Srbije, prilikom potpisivanja ugovora. Broj 10, autoput Novi Sad, Zrenjanin Beograd, 600 miliona evra, izjava Zorane Mihajlović, 22.1.2020. na radio televiziji Vojvodina. Broj 11, brza saobraćajnica Šabac-Loznica, 450 miliona evra, budžet za 2020. član 3, tačka B, redni broj 11.1. 12, ovo su sve projekti koje realizuju kineske kompanije i gde se zadužujemo u državi Kini. Zajam za otklanjanje posljedica COVID-19, 200 miliona evra, budžet za 2020. član 3, tačka B, redni broj 9/2.
13 je završetak izgradnje termoelektrane Kolubara B, 440 miliona evra budžet za 2020, član 3 tačka B, redni broj 11.6. Brza saobraćajnica Iverak-Lajkovac, 100 miliona evra budžet za 2020, član 3 tačka B, redni broj 11.7. 15. Autoput Požega-Boljare, 1,5 milijarda evra je procenjena vrednost, najavila Zorana Mihajlović 29.3.2018. u Vladi Srbije Tanjugova vest. Broj 16. Prerada otpadnih voda u Nišu i Kragujevcu, vrednost 550 miliona evra, Aleksandar Vučić 6.10.2020. u predsedništvu Srbije Tanjugova vest. I 17. Beogradski metro 4,4 milijarde evra, najavio zamenik gradonačelnika Goran Vesić 5.10. ove godine. Ukupno, kad sve to pogledate i saberete, 11,875 milijardi evra. Iskustvo nas uči da na svim ovim projektima infrastrukturnim su cene drastično porasle čak i u odnosu na te ugovorene ili najavljene cene. Ali o tome sad ne pričamo, pričamo o konkretnim brojevima i na osnovu podataka iz izvora koje smo saopštili. Druga država je Kuvajt. Od njih uzijemo 18 miliona evra, izgradnja stanične zgrade železničke stanice, takođe u budžetu za 2020, član 3 tačka A, redni broj 5.1. Sledeća država je Francuska. Kredit se uzima za elektroprivredu Srbije, automatizacija srednje naponske distributivne mreže 127 miliona evra, budžet za 2020, član 3, tačka A, redni broj 7.1. I drugi projekat sa francuskom vladom, to je izgradnja Beogradskog metroa, 80 miliona evra, takođe budžet za 2020. godinu, Francuska ukupno 207 miliona evra. Ruska federacija, EPS, revitalizacija hidroelektrane Đerdap 2, 200 miliona evra, budžet za 2020. Železnička infrastruktura, faza 1, 173 miliona evra, budžet za 2020. član 3, tačka B, redni broj 6.2.1. I broj 3, železnička infrastruktura, faza 2, 340 miliona evra, budžet za 2020. član 3, tačka B, redni broj 6.2.2, ukupno od Ruske federacije 713 miliona evra. Iznos, kao što možete primetiti, je već došao do preko 13 milijardi evra. Se tiče Turske, to su dva projekta, jedan je autoput Sremska Rača-Kuzmin i rekonstrukcija puta Novi Pazar-Tutin, 265 miliona evra, budžet za 2020. godinu. I druga je autoput Požega-Kotroman, vrednost 800 miliona evra, najavljeno novostima 26.2.2020. godine, ukupno od Turske 1,065 milijardi. Sledeća država je Mađarska. Rekonstrukcija pruge Subotica-Segedin, 50 miliona evra, budžet za 2020, član 3 tačka B, redni broj 10.1.1. I drugi projekat je projekat unapređenja vodosnabdevanja i sistema za prečišćavanje otpadnih voda u lokalnim samoupravama, 82 miliona evra, takođe predviđeno budžetom za 2020. godinu. Što se tiče stranih investicionih korporacija, od kojih takođe Srbija uzima kredite, a čuli ste od Borka Stefanovića da za ogroman vrednost projekta, to je projekat autoputa između Pojata i Preljina, čija će vrednost preći milijardu evra, još uvek, iako je predsjednik države najavio, su najbolji uslovi koji iko mogu da dobije, od britanske ambasade na dopis Borka Stefanovića stigao odgovor da još uvek nisu utvrđeni uslovi, tačno, precizno, kakvi će biti kamate i troškovi tog kredita, a čuli smo rečenicu da oni nemaju običaj da saopštavaju te uslove, što naravno je dopustivo, jer građani Srbije itekako imaju pravo da znaju da svaki kredit kojim ih neko zadužuje, pod kojim uslovima. Pa ako već mogu da daju i Kinezi, i Turci, i sve evropske i svetske banke, onda će morati da daju i drugovi Britanci, da mi vidimo pod kojim uslovima je potpisan taj kredit i koliko para mi moramo da vratimo. Imamo 9 projekata koje finansiraju strane investicione kompanije. Autoput Pojate Preljina 900 miliona, to sam upravo sad govorio, vrednost će preći milijardu, to je budžet za 2020. Novi most preko Save 100 miliona, budžet za 2020. Uvek imam i ove članove i redne brojeve, ali da vas time previše ne gnjavim. Broj 3, urbani razvoj sa izgradnjom nacionalnog stadiona,
najdivniji projekat koji sam ovde našao, 250 miliona evra takođe u budžetu za 2020. Zapamtite, predviđeno je članom 3 tačka B, redni broj 84. Ovo treba zapamtiti zaista. Pruga Valjevo-Loznice, 200 miliona evra, najavio Miroljub Jeftić, bio je tada pomoćnik ministra infrastrukture zadužen za železnicu, 2.9.2018. u Loznici. Podrška u napređenju sektora transporta, turizma i infrastrukture u cilju otklanjanja posledica COVID-19, 150 miliona evra budžet za 2020. Pruga Niš-Drač, 1,1 milijarda evra, najavio Siniša Mali, 4.9.2020. u Vašingtonu. Autoput Niš-Priština, 815 miliona evra, takođe Siniša Mali isti datum, isto u Vašingtonu. Umanjili smo ovaj iznos za iznose već predviđene kreditima EIB-a i IBRD-a za isti posao. Broj 8, rekonstrukcija pruge Niš-Preševo, 1 milijarda evra, budžet za 2020. I brza saobraćajnica Šabac-Loznica, 250 miliona evra, budžet za 2020. To je ukupno 4,765 milijardi evra i već je iznos o kome govorimo dostigao 18,778 miliona evra. Se tiče Nemačke, od njih uzijemo pet kredita. Program vodosnabdevanja i prečišćavanja otpadnih voda u opštinama srednje veličine 80 miliona evra, budžet za 2020. Energetska efikasnost u objektima javne namene 20 miliona evra, isto budžet izvor. Obnovljivi izvor energije u sektoru daljinskog grejanja 50 miliona evra, takođe u budžetu. Rehabilitacija sistema daljinskog grejanja 30 miliona evra, budžet za 2020. Upravljanje čvrstim otpadom 22 miliona evra, budžet za 2020. godinu, ukupno 202 miliona evra. Evropska investiciona banka 5 projekat, autoput E80, deonica Niš-Merdare, faza 1, 100 miliona evra, budžet za 2020. Gasna interkonekcija Srbija-Bugarska 25 miliona evra, takođe budžet 2020. Razvoj informaciono-komunikacione infrastrukture u osnovnim i srednjim školama 65 miliona evra, budžet za 2020. Isto iz budžeta 2020. rehabilitacija regionalnih i lokalnih puteva 50 miliona evra i razvoj lučke infrastrukture i sistema obuke članove posade brodova čak 90 miliona evra. Iskreno ne znam u čemu se ovde konkretno radi. Od EIB-a ukupno 330 miliona evra, od IBRD-a Evropske banke za obnovu i razvoj 183 miliona evra, sva sredstva se nalaze u budžetu, ukupno 4 projekta, autoput E80, deonica Niš-Pločnik, faza 1, 85 miliona evra, rehabilitacija regionalnih i lokalnih puteva 50 miliona evra, otpornost na klimatske promjene i navodnjavanje, faza 1 i 2, 30 miliona evra, i širokopojasna komunikaciona infrastruktura u ruralnim predelima 18 miliona evra. Iznos je već negde skoro 20 milijardi evra, a onda dolazimo do kredita koji uzimamo od Banke za razvoj Saveta Evrope. Tu imamo tačno 9 projekata, svi su se nalaze u budžetu za 2020. godinu, izgradnja nove univerzitetske dečje klinike Tiršova 2,54 miliona evra, izgradnja koncertne dvorane 120 miliona evra, modernizacija infrastrukture u kulturi 20 miliona evra, unapređenje infrastrukture za zaštitu životne sredine čak 500 miliona evra, unapređenje zatvorskih kapaciteta 30 miliona evra, energetska efikasnost u zgradama centralne vlasti 40 miliona evra, unapređenje univerzitetskog obrazovanja 95 miliona evra, obrazovanje za socijalnu inkluziju 32 miliona evra, finansiranje javnog sektora za podršku zdravstvu 200 miliona evra ukupno od Banke za razvoj Saveta Evrope 1,091 milijarda evra. Približavamo se polako kraju. Svetska banka 6 projekata, svi su predviđeni budžetom za 2020. Unapređenje zemljišne administracije 21 milion evra, unapređenje efikasnosti i razvoj javnog sektora 137 miliona, projekat za konkurentnu poljoprivredu 46 miliona, akceleracija, inovacija i posticanje rasta preduzetništva 43 miliona, integrisani razvojni program koridora reke Save i Drine 78, otklanjanje posljedica nastalih usled pandemije COVID-19 92 miliona evra, dakle sve je budžet, sve je član 4.b i redni brojevi 1.b
1.1 do 1.6. Svetska banka ukupno 417 miliona evra. I od poslovnih banaka se uzima kredit za Srbijagas za izgradnju gasovoda od granice sa Republikom Bugarskom do granice sa Mađarskom i drugim susednim zemljama u vrednosti od 70 miliona evra, budžet za 2020. član 3 tačka A, redni broj 4.1. Osim ovoga imamo još dva projekta koje su najavili ljudi koji danas vode Srbiju. Jedan je koridor Vožd Karađorđe, koji bi po onim prvim najavama trebalo da ide od Lazarevca do Bora. Deluje malo čudno, ali istinito. Najavio ga i predsednik države, ali i Zorana Mihajlović 20. avgusta ove godine za Tanjug i rekavši da će taj koridor da košta ni manje ni više nego 2 milijarde evra. I koridor Sombor-Kikinda, Blic 10. jula 2019. Navodi cenu od 420 miliona evra koju smo mi računali, ali Zorana Mihajlović 8.6.2020. u Somboru najavila cenu od 835 miliona evra. Sad, da li je 420, da li 830, neka razlika, samo 400 miliona evra. Sve zajedno, od stranih vlada, u sledećih nekoliko godina, država Srbija će se zadužiti 18 milijardi 980 miliona evra da bi realizovala projekte koje sam ovde naveo, a ukupno, sve zajedno, sa razvojnim bankama, evropskim bankama, svetskom bankom i sve ostalo što smo naveli, 23 milijarde 491 milion evra. Kad dodate to na 27 milijardi evra, koliko je danas dug zvanične Republike Srbije, dođete do iznosa koji je veći od 50 milijardi evra. Dakle, da ne bude nekih priča, izmišljamo, ne izmišljamo, samo ono što se zvanično nalazi u budžetu, zašto postoje jasni dokazi, su potpisani međunarodni ugovori kao sa kineskom stranom ili turskom stranom, i ono što su visoki funkcioneri Republike Srbije više puta javno najavili i saopštili iznose za te projekte, što govori o tome da će ti projekti ili bi trebalo zaista da budu realizovani. Svi su ovo projekti koji bi mogli da se završe i morali, osim možda celokupnog metroa u Beogradu sledećih 5 godina, i to je činjenica koja daje preko 50 milijardi. Neki ljudi su rekli ovih dana da nema što baš tako da se sabere, jer za Boga, od ovih 27 milijardi valjda ćemo nešto vratiti u sledećih 5 godina. Moram da im kažem jednu poraznu činjenicu, čudi me da nisu svesni bili toga, da država Srbija svoje kredite koje vraća, vraća tako što uzima nove kredite da bi ove vratila. Da biste vratili kredit koji država duguje, dug, bilo koji deo duga, vi morate da imate suficit u budžetu, morate više para nego što vam treba za funkcionisanje države, da bi taj višak para vratili kredit koji imate. To se nije desilo u posljednjih ne znam koliko godina i to se neće desiti. U 2019. godini je razlika između sredstava koje smo povukli novi kredita i onoga što smo platili bila 22 milijardi 900 miliona dinara ili 195 miliona evra. U 2020. naravno mnogo je veći deficit u budžetu zbog COVID-a i svega što se desilo. Razlika je zaista ogromna. 686 milijardi smo novi kredita uzeli, 505 smo vraćali. Razlika je oko 380 milijardi ili 3,2 milijarde evra. Verujem da narednih godina neće baš takva situacija izgledati, ali će posljedice COVID-a trajati sigurno još godinu, dve dana, ali jasno je da ne postoji nikakva mogućnost da država Srbija ostvari suficit u budžetu, i to takav suficit da ta sredstva može da iskoristi za vraćanje dugova koji postoje. Ovaj režim je 2012. godine zatekao državu sa tačno 15 ili 15,3 milijarde evra duga. To je dug za sve što je Srbija napravila od početka naše državnosti. Da kažemo, od Obrenovića, Karađorđa, njihovih Karađorđevića, njihovih dinastija, komunista, Slobodana Miloševića, u vreme predsednikovanja Borisa Tadića,
Sve to kad se završilo, 15 milijardi smo bili dužni, a kad pogledate oko sebe vidite da je mnogo toga u Srbiji u tih 100 i nešto godina naravno napravljeno. Za samo 8 godina, sa 15 smo došli na 27. I ono što upozoravamo, a obratit ćemo se i MMF-u i Evropskoj komisiji i svima koji mogu da utiču na ovu vlast, da zaustave to suludo zaduživanje, da zaustave projekte koji su zaista neki, mogli ste to čuti ovde, čudni, a neki besmisleni, poput nacionalnog stadiona, jer ova država, naš bruto domaći proizvod, po podacima koje daje Miladin Kovačević, a koji će jednog dana tek moći da vidimo koliko su bili tačni ili nisu, još nije ni 50 milijardi evra. Znači, više ćemo dugovati nego što ćemo uopšte godišnje proizvoditi. To zaista znači da svako dete koje se rodi u Srbiji će uskoro biti zaduženo sa 5.040 evra, a svaka tročlana porodica sa 15.120 evra. I to je naša realnost. Znači, neće se ovaj dug od 27 smanjivati jer nema na osnovu čega da se smanji. I u ovo dugovanja nismo naravno obračunali kamate i troškove, zato što kamate, kada se prikazuje dug neke države ili grada, kamate ne ulaze u tu priču. Iako su ljudi iz SNS-a želeći pokažu kako je Beograd duguje više od 400 miliona, koliko su rekli Fiskalni savet, na kraju kraja piše na sajtu Ministarstva financija, stalno tvrde 1.200.000, pa dodali kamate, neke izmišljene troškove, kredite javnih preduzeća, dugovanja, ko zna šta sve ne da bi dokazali da je grad Beograd bio prezadužen. Koliko je grad Beograd bio prezadužen, najgori podatak da smo sve infrastrukturne projekte pravili tako što smo mi uzimali kredit i radili te projekte ili iz sopstvenih sredstava, a danas mogli ste čujete i fabriku za preradu otpadnih voda, finansirat će Republika Srbija, kao što će finansirati i taj metro, nadam se ne po ovom projektu koji je zaista besmislen, kao i mnogo drugih projekata kojima danas Beograd nema sredstava da plati, nego dolazi iz centralnog budžeta, što je pre 10 godina bilo apsolutno, apsolutno nezamislivo. Ovo sve govorimo da bi ljudi i u Srbiji, ali oni koji mogu da utiču kroz Svetsku banku, MMF, shvatili opasnosti kojima se Srbija izlaže, opasnosti da dugujete skoro pola vašeg duga stranim državama, a to je jako nezgodno, posebno na onim državama koji imaju takvu politiku da vas dovede do zaduženja kao Kina što radi u Africi, a onda vam dođu i kažu, je sad, pošto ne možete vratite, dajte EPS, elektroprivredu Srbije ili tamo neku afričku, dajte rudnike, dajte razne zemljište, dajte ono čemu možda platite. Mi smatramo ovde u Stranci slobode i pravde da to mora se zaustavi, da mi ne možemo da imamo takve projekte, ne možemo da uložimo u takve kredite, posebno što to je bez tendera sa cenama koje su vrlo često i duplo više, a i više od duplo više od realnih, i da ta stvar mora da se zaustavi. Zbog toga smo izašli sa ovim brojem, zbog toga sam govorio u petak, govorim i danas, da upozorimo sve one koji guraju i glavu u pesak, imaju dovoljno znanja, ali i one koji danas vode državu, da to što rade, prestanu da rade. Hvala, izvinite još jednom, znam da nije bilo zanimljivo se ovo čitati, odnosno slušati, mogu zamisliti kako je tek bilo vama, ali smatrao sam da je neophodno da je negde ostane zabeleženo kako smo zaista došli do toga da će Srbija biti uskoro dužna više od 50 milijardi evra.